i razgovaraš recimo sa svojom majkom, pravom majkom koja te rodila. Evo, ona je recimo tamo na kameri i ti joj pričaj nešto. Što ti joj rekao? Evo, gledaj tamo u kameru i tu ti je kao mama i ti je srećaš i pričaš nešto. Zdravo mama, ovako. Ja samo ću se podmah ovako. Zdravo mama, ona kaže zdravo. Mama, jel ti mene znaš? Kaže, ne znam. Da ti ja nešto ispričam. Dođi sa mnom i ti ja ovako da počnem pričam. Ti se, mama, ne sjećaš da si ti mene rodila, da si bila na drugom stanju, kad ti je rekao doktor. Sve me mama priča. Bila. I ti si mene ostavila. A ja sam tebe puno volio, nisam znao, plakao sam. Plakao sam za tobom. Suze su mi volike bile. A ti ne znaš da ja tebe puno volim. Volim i tebe i nju. A tu se meta. Muta. Ja te volim, mama, ali dođe da se upoznam. Da me vidiš. Da vidiš, da me proceniš, da sam ja tvoj sin. Dođi lijepo. Ti se stidiš pred mojom mama i tata, nemoj se stidjeti. Lijepo kucni sa mojim ocem, da ne da imaš ti moje ime. Ali dođi lijepo, poznaću te sa mojim mama i tata. I onda se objasni. Objasni se i objasni. Objasni, kad se objasniš, bit će sve lijepo i odlično će biti. To bi sam Jerko rekao, bio bi, nema ništa tako. To bi mogao kazati. Hoćemo tati da se javi? Kom tati? Kom? Može. Zvuk? Zvao bi ga telefonom prvo. Zvoni telefon. Zdravo, tata. Zdravo, sine. A šta radiš? Evo, tata, ja se snimam. Snimaš je, zašto? Pa tako pričam kakav mi je život. Aha, dobro. I ko je tu? Tu je Dragan Novaka. Tu me snima ljudi. To o životu, kako si proveo? Aha. I on kaže, a kad ti ideš u školu? Popodne, ja sam ti svaki dan pričao, tata. A gdje je mama? Evo na poslu puna, suza plače. Vidim, ja da ti kažem nešto, mi te puno volimo, znaš ti to, Boris? Puno te mi volimo, Boris. Puno te mi volimo, ali hoćemo da se vratimo. Ako ti hoćeš, to od tebe zavisi, Boris. Ako ti hoćeš, Boris, da budeš dobar, treba tebi još ponašati, da bude još malo ljepše. Da se organizuješ na naš. Znaš ti ono kad sam ti pričao, kad ti je mama pričala, ugledaj se u oca, ugledaj se. On je jako plemetin čovjek. Ugledaj se. I bit ćeš lijep kao ja. Ja ti srce dajem. Sve ti dajemo što hoćeš. I ako učiniš, oprostit ćemo ti i oprostit ćemo ti. Mi te puno volimo, Boris. Ali ne može ovako. Moraš da se ponašaš lijepo. Plaćemo svaki dan. Tako. Tužno nam je zbog tebe, a i meni, tata, isto tužno. Dođem da plaćem isto tako. I volim te. Dođenja, zdravo, tata. I puno pozdravim mamu. I kaži jednu tajnu koju ću ja kazati da ću biti dobar. I obećam. I što sve čovjek obeća, tata, mora da ispuni. Odlično. Odlično. To vidiš. To je odlično. Vidiš, Boris. Znam ja to, tata. To si mene sve učio. Sam bio mamela. Kad sam bio mali. Mene je jedna ona teta kad sam htio da dođem. Viš, tata, eto, ona je došla, ali njoj je bilo stid u tome stvari. Treba to da se vidi, to se muti oko nas, tata. Ti ne znaš to što ja tebi pričam. Ne znaš ti. Ajde, kako to se muti. Ajde, bori se, ovo je srećna porodica, imaš da uživaš, bori se i bit će ti odlično.